Mi smo od prvog dana ove pandemije aktivni i po našim saznanjima jedna smo od retkih opština koja je sve to na vreme, čak i ranije od drugih gradova i opština pomagala i u ovom teškom trenutku obezbeđivala pomoć ljudima. Mi smo u prethodnom periodu, pre 15 dana, obezbedili jednu količinu paketa koji su podeljeni preko Centra za socijalni rad i Crvenog krsta, a kao što sada vidite, sad je došla veća količina za 2500 korisnika. Vodili smo računa, s moje leve strane, znači imate sredstva za ličnu higijenu, a s desne strane namirnice. To je jedan komplet, jedan paket. Ove dve kese, to je za jednu porodicu. Ko sve ima pravo ko ostvaruje pravo zapravo na ovaj paket? Sada u ovom krugu deljenja, znači svi penzioneri sa minimalnim penzijama, penzioneri koji imaju penzije ispod 18.500 dinara, paketa ostaće, pa ćemo u drugom krugu podeliti ugroženim porodicama, gde spadaju znači osobe koje nigde ne rade, socijalni slučajevi i samohrane majke. Da li se ovim završava pomoć? Nadamo se da ovo vanredno stanje neće još dugo trajati. Nadamo se, mi u ovom trenutku ne znamo ni do kada će da traje ovo stanje, pratimo centralni štab. U svakom slučaju mi smo na raspolaganju našim građanima i sigurno ćemo da i pored ove pomoći doneti još sijaset drugih mera pomoći našoj privredi i poljoprivredi.